Nove kante za smeće stigle su danas u ulicu Vojvode Putnika na zadovoljstvo građana koji su potpisali ugovore sa javnim komunalnim preduzećem. Oni su i do sada bili zadovoljni uslugom, a besplatne kante su došle baš na vreme da zamene već dotrajale sudove raznih vrsta i veličina u koje su bacili otpad. Sve je ovdje odlično i sve smo zadovoljni sa čistoćom. Ja sam zadovoljan. Sve to lepo iznose, lepo rade. Pošišali travu i mali svaka čas. Super, ovo je zaista jedan pozitivan gest za sve naše građane, da jednostavnije je i đubre da se skuplja od strane individualno, a i kolektivno sakupljanje je daleko bolje. Nismo imali kante, kriza je bila, deca nisu radila, pa smo kritikovani, pa smo se borili, bit će, evo konačno došlo je. Ja mislim da je bolje biće da vodimo mi računa sami, kako održavamo, kako tako. Biće lepo. Jeste li vi zadovoljni što su konačno počeli dele ove besplatne kante za sve? Pa jesmo, zašto da ne, bolje nego ove što se već raspadaju stare i tako. Inače, jeste zadovoljni kako javno komunalno preduzeće? Jesmo, dolaze svake srede obavezno i nose đubrine. Ljubazni su. Bilo je i onih koji su se ljutili što neće dobiti kantu, a izostavljeni su zato što nisu potpisali ugovor u vreme, kada su saradnici lokalne samouprave na projektu Exchange 3 obilazili sve gradske ulice i sva sela. Sada se ugovor može potpisati u javnom komunalnom preduzeću. Nove kante su potpuno besplatne i neće povećati račune, kao ni novi način obračuna za ovu komunalnu uslugu. U javnom komunalnom preduzeću ističu da je cilj novine u organizovanom prikupljanju i odvoženju komunalnog otpada podizanje kvaliteta te usluge, a ne podizanje cene.